Stižeš u Beč. Si se smjestila tamo? Da, smjestila sam se. Stižem u Beč. Ništa nije. Sad bih u ovom delu, znam da ćeš da me navodiš kao svaka dobra voditeljka. Ti si vrlo dobra, da ne kažem odlična voditeljka. Ali sada ću malo da izbjegavam neke stvari kada je on u pitanju, iz nekih drugih razloga. Pa neću te navoditi, ali neću te ni tjerati da nam pričaš detalje, ali svakako moramo imati bar neku suštinu priče. Naravno, suštinu priče ćete imati. Da, mislim, ne moram ja sad da tebe pitam kad, šta, tačno, koliko u autu. Ali neke ću stvari ja da izostavim. Mislim, o njemu se svakako i ne zna ni ko je u pitanju, niti nas on zanima. Zanimaš nas ti. Tako je. Jer si nam ti sad prioritet i ti si u emisiji. I sada u ovoj svrsi pričam samo zato što je deo moje priče. Znači, niti ga imenujem, niti... Naravno, niti može da se zna. Mislim, ni on odavde, pa da to je ipak austrijski zatvor. Stižem u Beč. Stižeš u Beč. Da li on tebi obećao jednog trenutka? Ma Dalila, ja stižem u Beč potpuno nesretna. Dobro, nesretna, to smo shvatili, zato što si ostavila nekog s kim ti je bilo prelijepo te dvije noći. Ali da li je tebi, dečko iz Austrije, obećao jednog trenutka da će on da tebe u tom Beču finansira, da ti pomogne na neki način da ti živiš uopšte taj život? Jer otići tamo da živiš tek tako... Ne da živim, ja sam otišla neko vreme da provedem tamo kako bih mogla da ga posećujem malo i da se vratim. Dobro, to jeste život, ali opet to je neki, ajde da kažemo, određeni period, znaš. Nije to sad za stalno. Ja tamo nemam apsolutno nikog. Ja, nemački jezik, eto, stvarno, nisam reč. Dobro, da li on tebe pitao, Teodora, da li ti imaš dovoljno sredstava da odeš u Beč? Pa, ovako je to bilo, sad ću ti reći, pošto on meni... Ne možeš otići u Beč sa 50 eura. Naravno, on je mene dobrim delom finansirao. Ne, apsolutno dobrim delom jeste, jer to su bile teme naših velikih svađa i tih pritisaka koje je vršio na mene. On je mene gurao u kuću isto i nije mu odgovaralo da idem da radim ovo, da idem da se slikam, nije mu odgovaralo da idem u grad, nije mu odgovaralo... Sve ću ti dati, ali budi u staklenom zvonu. Sve ću ja ti dam, ali ti sedi i budi meni lepa i budi mi tu. I ja sam na to pristala. Zato što sam budala. Pa nije, zato što sam budala. Pristala sam, eto, povučena emocijama, nekim nesigurna i to je to. On je meni tada obezbedio stan. To je ovaj stan prvi o kojem sad govorim. U papirima se navodi kao bunker. U papirima, znači sa našeg suđenja, u optužnici se navodi kao bunker. To nije bio stan u kojem sam ja boravila, ali bio je stan koji sam ja uzela na svoje dokumenta. Znači, sad krećemo. Ja sam znala šta on radi. Niko nije anđeo. Nikada on i ja nismo razgovarali o tome. Nikada nije bilo reči da ja treba da budem u poslu sa bilo kim, da vodim posao sa bilo kim, da bilo šta. Znači, to nije bio moj život, jednostavno. Jer ja kada sam se bavila nekim stvarima, kada sam ti napomenula u prvom delu emisije, znači, bavila sam se, a evo sada nemam isto problem čak i posle presude da kažem, ali to nije bila moja priča i to meni nije bilo potrebno. I moj život je otišao u sasvim jednom drugom smeru, rekla sam, posle realitija, totalno sve se promenilo. Je li on tebi ponudio da radiš za njega? Ne. Ne. Ali su došli problemi u njegovom poslu. Došla sam, zgrožena sam bila stanom koji je on meni našao. Bilo je veče, noć je bilo, nije bilo veče. Bila sam zgrožena, imali smo svađu, znači, po samom mom dolasku, gde sam ja rekla, molim te, znači, izvadi me samo iz ove rupe. Iz ove rupe, jer meni je ovo... Ja ovaj stan ne mogu da gledam koliko je odvratan. Ja ne želim ovdje da boravim. A šta je? Kako je izgledao stan? Ma stan, znači stan je izgledao bukvalno kao bunker. Znači stan je izgledao... Smrdo je na vlagu. Znači, ono, bukvalno... Ne znam kako da ti objasnim. Neka vlaga unutra, neka stari nameštaj, požutele pločice...
Ja ne kažem da sam ja odrasla na Bečkom dvoru, ali jednostavno... Da, ali to što si zatekla te iznenadilo. Ali jednostavno ono je bio neki, znači, horror thriller, razumeš? Znači, ne znam, kao štek stan gde se kriju ljudi koji su u Beksu. Znači, stan koji je, eto, za ekstremne... Za prespavati. Za ekstremne slučajeve tu obezbeđen na brzinu, razumeš? I šta ti on kaže na to? Obećao je da će naći drugi stan, bolji stan, stan normalan za život. Krenuli su problemi u narednim danima, gde on mene... Ja ne izlazim iz stana 24 sata iz tog štek stana. Mislim, štek stana ga ja nazivam, nije bio štek stan, ali je tako izgledao. I on mene pritiska i svašta mi govori, vređa me. Ja ćutim, kriva sam, ajde računam, znaš, neka ima pravo, neka me vređa. Neka, nek se istrese. Ali zbog čega, Teodora? Ne možeš tako da kažeš neka kriva. Zašto te vređa? Pa kriva, zato što sam ga prevarila. Vređa te na osnovu tog dečka iz Beograda. Pa na osnovu moje prevare, mislim, kriva sam Dalila, razumeš? Dobro, pa to me interesuje. Mislim, pozvao te ipak da dođeš, pa sad krenuo da te vređa. Znači, ipak ne može da preboli to što se desilo. Nisam kriva samo ja. Krivi je on zato što me doveo do tog stadijuma. Ja sam njega faktički u svojoj glavi negde i ostavila. Da. To što on nije hteo da prihvati i da bude ostavljen, to je njegov, znaš. Ali opet, ja sa tim kao neko koji ima neke kodekse nisam mogla se nositi. Da ispadnem ja loša prema nekom, razumeš, do kog mi je stalo. Ja nisam taj lik. Nisam to želela. I onda je krenuo da me opterećuje kako ima probleme u poslu, gde sam ja želela da mu pomognem. Ja sam se prva ponudila. Niko mene nigde nije gurao. Ja sam se ponudila. I rekla sam ja ću. E, onda u narednim danima desile su se neke stvari gde sam ja bila upletena. Posle 6-7 dana došli su tu neki ljudi koji se nalaze u našim papirima, u našoj organizaciji. Ja sam ih upoznala tada prvi put videla u životu. Imala sam s njima ovlaš neke kontakte, nisam ih poznavala. S njima sam se videla u narednom periodu samo sa jednim dečkom, eto, u prolazu, kad je samo došao, eto, da mi da neki novac. I drugog kontakta... Koliko to sve vremenski traje? Pa, nepunih mjesec dana. Znači, u tih mjesec dana. U tom trenutku ja prelazim u novi stan koji je bio sjajan, prelep stan, bila sam prezadovoljna. Kreće već da se formira život. Ja još nisam otišla kod njega u posetu. Ja nemam kontakt više sa tim ljudima. Kažem ti, znači, bukvalno u jednom u tri dana dođe neko, nađe se sa mnom, da mi neke pare i to je to. To je čitav moj kontakt s nekim. I odlazim da se upišem u teretanu, odlazim u salon. Sasvim normalan život. Dan prehapšenja, znaš, mi ljudi sve osetimo. Znači, veruj mi, samo nismo svesni toga zato što brzina, brate, savremenice i ta intuicija naša se izgubila u ovoj brzini. I dan pred hapšenja odlazim na bazen, na one obrla bazene. Sedim, upoznajem neku devojku sasvim slučajno. Ma, znači, dan prelep, kao iz sna. Moj poslednji dan slobode. Ja nosim neki slamnati šešir. Pijem koktel sa tom devojkom u kafiću u nekoj ozbiljnoj priči o mom životu koja je sasvim spontano došla. I znači, meni deluje u jednom trenutku bukvalno kao da se ja nešto ispovedam. Znači, sasvim ono scary priča. Zašto to radim sa nekom ono NN licu? Jer imam neku potrebu, šta se to dešava? I završavam priču, to nikada neću zaboraviti. Završavam priču rečenicom. Uzimam koktel, evo sad bukvalno ću da ti sceniram, uzimam ovako koktel, šešir i gledam i završavam priču kako je život lep, kako je lepa sloboda. Evo, sad sam se naježila.